Komedija art francuske spisateljice Jasmine Reze je kultno delo savremenog dramskog stvaralaštva. Za 20 godina, kažu koliko postoji, igrano je širom sveta i pokazalo se kako to mnogi ocenjuju kao veoma univerzalno i veoma zahvalno za scensku postavku. Ovaj komad je izveden 1994. godine u Parizu i odmah nagrađen Molijerovom nagradom, a od tada je preveden igran na više od 30 jezika. Kasnije produkcije dobile su i značajne pozorišne nagrade, a kod nas je sa velikim uspehom dugo igrana postavka u Ateljevu 212, kada su glumačku postavu učinili Svetozar Cvetković, Tihomir Stanić i Branislav Zeremski. Sada je ova postava dobila i svoje naslednike, od kojih se očekuje ništa manji uspeh, Milan Lane Gutović, Nebojša Dugalić i Miljan Prljeta, koji ujedno potpisuje i režiju, a sve u realizaciji producentske kuće Tri za groš. Miljan Prljeta je i naš današnji gost, zajedno sa Danijelom Todorović, ispred teatra Carte Blanche, gde će biti izvedena i premijera ove predstave, i to 30. marta u 20. sati, ili tako? Dobro jutro. Dobro jutro. I dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Miljane, prvo da krenemo od vaše te neke početne ideje, zamisli, zašto baš art? Pa dobro ste to u najavi rekli, zato što je univerzalna je priča pre svega. Priča je o prijateljstvu, priča je o nama samima, nije znači ništa šekspirijanski na dvorovima, nije ništa nešto što ne možemo da shvatimo, znači priča je o svima nama. I toliko je duboka i toliko je ljudska da sad kad bih ja opisivao svi bi rekli, a gde je tu komedija? Ali baš je u tome i poenta da svi naši odnosi međuljudski i naši životi u stvari, ako ih posmatramo, oni su u osnovi jedna velika komedija. Jedna velika komedija. Da, i mi se smejemo ili drugima, ili sebi, ili se smeju nama, ali u principu svaki problem u stvari, čak i ako se posmatra kroz žanr komedije, on se lakše, ono što kaže Njegoš, stvari. Je li tačno da je ovo jedna od vaših značajnijih, ako ne i najznačajnija režija, s obzirom da ovo nije prvi put da ste u ulozi reditelja, imali ste do sada nekoliko rediteljskih poduhvata? Da, svakako, zato što je prvo ovo, upravo ovo što sam ispričao, ovo me i podstaklo, ova priča o prijateljstvu, a s druge strane, sjajna ekipa koju sam, eto, uspeo da ne pridobijem, nego prosto da ih zainteresujem i da budu istomišljenici u ovom poslu. Milan Lane Gutović je legenda naša i zaista sam imao čast i zadovoljstvo da sarađujem sa njim ili da sarađuje on sa mnom. Nebojša Dugalić, koji je prvak nacionalnog teatra, profesor, čovek izuzetne ljudskosti, ja bih rekao, izuzetnih darova, ne samo glumačkog dara, nego i mnogih drugih darova. Tako da, s jednom divnom energijom mi smo nastupili i evo u Carte Blanche-u nastupamo sada. I odmah ste se pronašli, jel da? Evo sad ću i sa Danijelom, ali prosto i to moram da vas pitam, samo pitanje na pitanje. Koliko su bitni tu da se poklapaju senzibiliteti, karakteri, prosto kada je ovakva postava u pitanju? Da, pa evo, jednu anegdotu ću ispričati. Sreo sam jednog eminentnog reditelja, izuzetno značajnog, neću sada da mu pominjem ime, koji me pitao kako si uspeo da spojiš nešto što je možda uslovno nespojivo. Na jednom mestu, u jednom komadu, jednu estetiku Laneta Gutovića i jednu estetiku Nebojše Dugalića. I u sve to da ja tu budem neka dirigentska palica i da osmislim nešto ili da nešto prosto kanališem njihove predloge i njihova viđenja. Jednostavno to se poklopilo. I senzibiliteti su nam se zaista složili nekako i bez ikakve muke smo mi radili, mnogo smo uživali, mnogo smo se smeli, bilo je tu anegdota, bilo je tu raznorazne stvari, da, i večita inspiracija i Lane i Nebojša, tako da, uvek je smeh. Uvijek je smijeh, naravno. I to je najvažnije. Jeste, jeste, to je najbitnije. Tako je u pozitivnom kontekstu, da se to sve i tako i nastaju zapravo ovakvi projekti. Jeste, da ne zvuči onako. Danijela, jeste vi imali prilike da prisustvujete nekoj od proba ili da pogledate? Pogledala sam predstavu, nisam prisustvovala probama. I kakav je utisak? Fenomenalan. Mislim, zaista njih trojica na sceni. Nije samo što je na sceni Carte Blanche. Naravno, nije samo zbog toga. Mislim, to je dodatan plus, tako je, ali su zaista na sceni fenomenalne sva trojica.
Jasno. I sada ćemo imati prilike i mi kao publika na vašoj sceni da pogledamo premijerno ovu predstavu. Kada smo već kod scene Carte Blanche, po čemu biste je vi izdvojili u odnosu na ostale pozorišne scene? Pa, izdvojili bismo se iz tog razloga što smo otvoreni 15. decembra 2015. godine. Znači, u današnje vreme kada je kultura na jednoj granici, eto, mi smo otvorili novo pozorište i to u Zemunu, što znači da je Zemun pored Madlenijanuma dobio još jednu scenu. To znači da je danas hrabrost i priličan iskorak izaći sa još jednim pozorištem. Tako ne. Pritom naše pozorište ima malu scenu i bavi se kamernim formama, a pored predstava imamo i muzičke događaje koji su obojeni jazz muzikom, blues muzikom, evergreen muzikom i šansonama. Također imamo i dečiju scenu, dečiji repertoarčić i imamo stand-up komedije. Sve ste obuhvatili. Sve smo obuhvatili, tako je. A kako vas je publika prihvatila za ovo kratko vreme? Mogu reći odlično. Jel da? Jeste, odlično. Eto, od februara meseca imamo onako bogat repertoar, skoro svaki dan imamo predstavu ili muzički događaj i zaista svaki dan je sve bolje i bolje, sve više i više ljudi dolazi, raspituje se, posećuje naše događaje, sad već imamo i neku publiku, eto za ova dva meseca, da kažem, konstantnog rada, odnosno tri od januara, već imamo svoju publiku koja nam se vraća na događaje koje dolaze. Volimo mi pozorište upreko s ovim teškim vremenima, jel da, u ostalom to pokazuju oni čuveni redovi kada smo imali karte na popustu i... Pa kako da ne, pa mi smo, mi sebe potcenjujemo, mi smo kulturan narod, mi smo narod, mi jesmo narod kulture, mi imamo i veliku tradiciju i veliku potrebu za kulturom. Nažalost, nismo svedoci takvih vremena van naših mogućnosti, ali svi možemo da se borimo, natura nam se nešto što je diskutabilno, ali svi možemo da učinimo nešto, da podstaknemo kulturu, da li u svojoj porodici, u krugu svojih prijatelja, upravo i ovaj komad upravo govori o tome. Ali Danijela je onako, ja bih samo se nadovezao, Danijela je onako više malo bila diskretnija u hvaljenju, što je naravno i korektno s njene strane, ali ja bih svoj utisak zaista morao da iznesem. To je bilo sljedeće pitanje, zbog čega ste odabrali baš ovu scenu za premijeru? Pa, odlično pitanje. Baš zato što je, ovo je božanstven teatar, zaista božanstven je taj prostor, predivno je osjećanje da zaživi jedna scena, nova pozorišna scena u Beogradu. Zemun je jedan od najlepših delova, možda, ili delova Beograda. Svi mi imamo potrebu kad se otvori i neka fabrika ili kad se otvori neki pogon ili bilo šta, da se to kaže s punim ponosom, i to zaista ja s punim ponosom i slušam i prihvatam i podržavam. Ali s punim ponosom treba da budemo, da stanemo i da kažemo da, predivno je da se otvorila još jedna pozorišna scena u kojoj možete da vidite to i to i to. Predivna je scena, predivan je ambijent, predivni su ti ljudi koji rade tamo i koji se trude. I zašto da ne, predivna je i publika koja je dolazila i ovde mi smo već igrali dečije predstave, imali smo i predpremijerno izvođenje Arta, bila je predivna reakcija, predivna je publika i zašto da ne gajiti to i negovati. I buduće mlade neke generacije maksimalno uvlačiti u pozorišta, u kulturne neke institucije. I zaista to znači da nećemo biti gladni ni duhom, ni telesno. To je najvažnije. To je najvažnije prenositi na te mlađe generacije. A mislim da kada vi to kažete, da onda to i kako ima nekog smisla, imajući u vidu da ste vi, koliko sam videla, igrali u preko 50 naslova komada na brojnim scenama i u zemlji i inostranstvu. Nedavno ste bili član ansambla Narodnog pozorišta u Somboru. Jeste, ja sam dugo godina bio član Somborskog Narodnog pozorišta i s punim ponosom ističem to. Skoro 10 godina tu sam imao prilike da radim da se kalim kao mlad glumac sa izuzetno kvalitetnim glumcima, kolegama i rediteljima. Uopšte Sombor jeste jedna sredina koja gaji kulturu i neguje uprkos lošoj ekonomskoj situaciji tamo. Naravno, život me odveo ili vratio u Beograd. Ja ovde sad imam dosta nekih naslova i predstava. Eto, krenuo sam i sa tom produkcijom.
i sa režijom, naravno. I to je, ja bih rekao, jedna borba, ali borba iz želje, iz potrebe, ovo što smo pričali, ne ekonomske. Novac dođe i prođe, zaradi se, niko nije, što kažu, srećni sa mnogo novca. Ali ono što ostaje, ostaje ljubav prema pozorištu i ja to se trudim da prenesem i ovoj deci za koju igramo upravo u Carte Blanche-u. Evo sad u nedelju ćemo da igramo baš jednu divnu predstavu Zaljubljeni Meda. Koliko sati? U 11. U 11. Divno. Ja bih se nadovezala samo da imamo već i reakcije iz komšiluka koji su oduševljeni što je tu ostala, eto, odnosno što se otvorila nova institucija kulture i baš sa svih strana dobijemo jako pozitivne komentare. Tako da je to jako lepo, eto, kada na Zemunci prihvataju lepo, naravno još treba ljudi da čuju i da dođu, da pogledaju, pogotovo još jedna stvar, eto, koju nisam rekla, da smo drugačiji zato što imamo kabaret. Imamo kabaretsku postavku gledališta, imamo klasičnu teatarsku postavku gledališta, takođe imamo jednu intimnost u našem prostoru gde ljudi vole da dođu da se opuste i osjećaju se sigurno. Jasno, na sve ste mislili, sve ste obuhvatili, na nama je samo da dođemo, kao što ćemo doći 30. marta u 20. sati na premijeru predstave Art. To je Karađorđeva broj 9, za one koji ne znaju. I obavezno dođite, mi ćemo biti srećni da se smejemo zajedno. Naravno, naravno, mi dolazimo. Neki put se čak i mi zasmejemo, nas trojica. Jel da? Ima toga. Pa ima, da, ima i toga. Uvijek je veselo, da. Kako da ne. To je najvažnije, mi dolazimo sigurno, a i vas pozivimo svakako još jednom 30. marta u 20. sati, Karađorđeva 9. Tako je. Karađorđeva 9. u Zemunu, a mi ćemo se vidjeti, sigurno. Svakako. Imamo mnogo razloga za to. Dovoljno je uzeti samo repertoar u ruke i vidjeti zbog čega bi trebalo otići na ovu scenu i pogledati, odnosno ovo pozorište i pogledati njihove komade i predstave. Hvala vam još jednom mnogo na gostovanju, a mi nastavljamo dalje sa emisijom.